Vreme je za našeg gosta, drugi put sa nama već. Sada će nam praviti sjajni kolač od limuna. I možda do nedavna smo ga najavljivali, mladi glumac, u zaletu i tako dalje, ali sad već toliko uloga napravio da ćemo ga jednostavno nazvati kao popularan glumac. A nama je Đorđe Stojković. Prešao si fazu mladog. Kako? Prošla si fazu mlade glumca, sad si prešao popularne glumce. Aha, to može. Jel tako? Tako je. Da, mladi slash, pa sad popularan ako to, pa jeste, to drugi kažu. Pa imate sad u mnogim serijama, koje su sad aktualne? Vojna akademija 4. sezona i Žigosani u reketu. Tako je. To su dve najaktuelnije. Trenutno gde možemo da te gledamo. Tako je. A do nedavno su bile i druge. Pa... pa da, Mamini sinovi, ne znam, Andrija Anđelka, ne znam, Čizmaši i tako dalje. Kako se nosiš sa popularnošću? Jel te zaustavljaju? Pa... s kojim te likom najviše identifikuju na ulici? Najviše mi identifikuju sa Grujom iz Vojne akademije. Taj, sad u ovoj četvrti sezoni imam jako... uloga mi je proširena, sad sam ja tu. Mi smo sada novi, mladi, nove mlade nade te Vojne akademije, tako da pa nije toliko teško uopšte, zato što ja znam koliko to deci znači, to sam rekao i prošli put, pa onda uvek zastanemo da se slikamo, da dam neki autogram, da popričamo malo kako njima znači, to pa je super. Jeste. Ovo, jeste, jeste. I drago mi je što se poisto većuju sa nama. Pa da. Ipak propakiramo neke prave vrednosti, sama Vojna akademija, to je prijateljstva, čojstvo, junaštvo, ljubavi, šta ja znam. Kako da ne, u današnje vreme to je jako bitno da deca vide sve. Pa jeste. Pa jeste. I onda prosto znaju kad imaju neke svoje probleme, nekad možda im Vojna akademija pomogne da vide kako smo se mi snalazili u takvim situacijama, pa onda i oni, da, svako može da bira u životu. Tako je. Tako je. A mi možemo da izaberemo da napravimo dobar kolač od limuna. Idemo. Ajde. Đorđe, sa nama. Zapamti li ti ovaj recept, znaš li ovaj kolač? Dobro, sad ćemo mi to da lagano da uz tvoju pomoć ćemo mi to da... Znači šmiramo, okej. Da krenim ja sa receptom. Kreni. Pa gde stignemo? Pa da je dok li stignemo, tako je. Dakle, za ovaj kolač od limuna, ovaj jako jedan lagani kolač, potrebna nam je jedna šolja brašna. Tu je. Imamo jednu šolju mlevenih oraha. Pola šolje, ne vidiš dobro. Pola šolje, pardon, tu. I dršku od frižidera imamo. Zbog koje ne mogu da vidim. I imamo pola šolje putera. Tako je. Dakle, i to, da krenem, a? Kreni. Dobro, i to ćemo sada... To nam je za koru, u stvari. Jeste, to nam je potrebno za koru. Evo ga, otvorio sam ga. I to ćemo morati da izblendamo prvo. Dobro, jeli? Sve zajedno. Tako je, hvala Bogu. Da bi to sve na kraju... Bila ta kora. Logično. Da bi ovo treba da zamo... A, tu je, dobra, tu je, odlično. Ajde, sobne temperature, da bi to lakše sve išlo. Da bi to izmiksovali, tako je. Da li imamo neku, možda neku... A, krpicu, evo. Krpica ima, Đorđe, sve ima ovde. A, ovo je domaćinska kuća, nema šta. Da, molim te, pa bio si, znaš već sve, valjda. Hvala Bogu. I kada to izblendamo, vidim da ne može ovo... Možda na drugu stranu? Možda na drugu stranu, ili ne. Ovo ne znam i ja. Aha. Trebalo bi da... Eto ga! Aha, kako radi! Onda ćemo to sve složiti, jeli, u učiniju i staviti na 180 stepeni, 15 minuta. Bravo. Da se peče. A dobro, ti učiš tek stalno. Pa da. A nije više, sam savršen zet, pa onda mora... Eto, aha! Molim, lepo savršen zet, niste to shvatili. Bravo, si ozbiljno svačen, Đorđe. Pa ti vidi šta ćeš. To su to tašte imaju da... Tašta, da kažu sad, koja bude bila. Aha, neka, znači nema se neku konkretnu. Nemam konkretnu. Još uvek. Da. Dobro. Ali lagano vidjet ćemo. Znači tašte, javite se da konkurs je otvore. Ne mogu ja da stisnem. Možeš stisnem, eto. Taman da odmoriš. Taman, odmorimo. Si dobro? Odlično! A navikao sam zbog tenka. Kad sam u tenku, sve komande moraju jako glasno da se govore. I tako da je glas mora da mi bude impostiran i sve to, da ne bi izgubio glas i tako dalje. E, to su smešne situacije, kad onda to utihne sve, a ti dalje se dereš. Kao da. Stane malo neprijatno. Da, da. A kako je tenku stvarno? Odlično. Morao sam da naučim da vozim tenk, znaš.
Baš si ti naučio da voziš? Da, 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 baš iz razloga, zato što niko drugi nije mogao da vozi tank, a da se vidi moje glavere. To je bukvalno prostor je ovoliki za vozača tanka. Imaš vozača tanka, imaš nišandžiju i imaš komandanta tanka. To sam posle bio komandant tanka i cele te brigade. A ima zanimljiva jedna činjenica je da je moj otac, inače, u vojsci JNA bio tankista. Zaista? Da, da, da. Ali to nije znala produkcija. I onda su mi prosto samo tako napisali da ću ja biti ovaj u, kako se zove, tenkovskoj... Ti je bilo drago, tati. Da, da, da. I meni i tati, da, baš. Tata je bio baš ponosan. Verujem. Da. Tako da, to je bilo jako zanimljivo. Došao sam tamo kod pukovnika Vasića u Požarevac. Tamo je tenkovska, jeli, tenkisti su tamo u Požarevcu, u kasarni. I je rekao... Pa mene već čeka vozač iz produkcije Vojne akademije, kao treba to uradimo za 2-3 sata otprilike. Rekao, dobro dan, gospodine pukovniče, mi smo došli da me naučite da vozim tenko. Dobro, kaže, samo da znaš, obuka traje 6 meseci. I je rekao, ali gospodine pukovniče, mi nemamo 6 meseci, mi imamo jedan dan. Kaže, dobro, onda ću vam dati zastavnika Gecića da te nauči što pre. I onda sam skapirao to za 45 minuta. Eto. Zaista? Pa da, nije to toliko sad teško. To imaš dve poluge, imaš dole normalno gas, kočnicu i kvačilo i onda cepaš. Samo što je problem što ti voziš jednu grdosiju od 40 tona. Kakav osjećaj, čudan. Odličan osjećaj, odličan osjećaj. A stvarno toliko glasno i bučno. Da. Baš zanimljivo iskustvo. Jeste. Utapka ti to odlično dok si pričao o tenku. Pa ne, mora se, ja sam temeljan čovek. Kuvar, tenkista, misliš šta, zet, šta hoćete, Đorđe, ono. Ja, ludilo. Razvaljuje, što bi rekli klinci. E, sad ćemo ovo staviti u rernu na 180 stepeni, 15 minuta. Jeste, bravo. Pazi na tu haljinicu, da. Dobro. E? 15 minuta, bye-bye 180 stepeni. E sad, kada se to završi, umutit ćemo, moramo preko toga da umutimo jednu, kako bih ti rekao, jedan sledeći sloj, a to je beli sloj, tako ćemo ga nazvati. Dobro. A za to nam treba 200 grama krem sira. Drška mu smeta, neću da mu pogodim namerno. Jedna i po šolja, jedna šolja, slatke pavlake. I iš jedna šolja frak šećera. Sve se zna. Jasno. Evo šta. Evo sad stavljamo sve što sam nabrojao da se ne ponavljam. I se ne ponavljam, ja. Smo stavili ovde. Stavit ćemo polako. E, dakle, sad je to slatka pavlaka i šećer u prahu. Tačne mere i sve to. Ako niste zapamtili dok je Đorđe objašnjavao i pričao, naći ćete na sajtu praktično.tv odmah posle emisije. I ne bojim se da ga upotrebim. Posle tenka verujem. Odlično ti je to! Pa nego šta? Dakle, umuti ti ovaj... Pa muški. Muški, beli krem. Ovo ćemo... Ko tenkista pravi. A, gotovo već. Pa gde si našao rukama? Nema veze, ja sam vojnik. Glumci, ko vas nije upoznao? Jel ćemo i... Šta hoćeš? Ja se malo šalim, nemojte zameriti. Prosto je... Navikla sam ja, ne brini. Ili imaš neku špatulicu ili kako ćemo? Ima! A oni uzvodaju pere, ne moraš. Dobro. Vidi, može mi žuta. A, može žuta. Može žuta, ide. Žuta, fina špatulica. Sada će to ići preko ovoga, preko, jeli, temelja. Bravo. Znači, ceo. Ma, ceo. Ceo. Evo, ništa da... Dobro, ne moraš on svaku tačkicu. Pa vidiš, pa sve mora da bude... Stoji, nešto volim ja posla. Ne, molim se. Evo ima ovde malo da se ovo oliže i dosta. Ajde. Ne može, posle nije... Šta nije? Posle nije zanimljivo. Zapali, misliš nešto. Tako. Kako kaže Desanka Maksimović, sreća, lepa, samo dok se čeka, dok od sebe samo nagovešti da... Eto, nagovešti smo dali i sad ćemo da čekamo.
A lepo je ono posle, da ti kažem, nije toliko loše. Pa dobro, tačno. To je kad sam bila mala, si razmišljala o toj pesmi. Ja sam uvijek mislila, kako je to tako lepo, samo dok se čeka. Ja bila zaljubljena u nekog plavog Igora. Što bi volila da mi priđe, nije mi ovako lepo. Si razmišljala o tome? Pa jesam, treba ja. Ja se imam strašno problem s tim strpljenjem, ali trudim se da prosto... Moj posao i profesori na FDU su me naučili da prosto mora čovjek da se menja. Glumac mora da se menja, mora da se update-uje s vremena na vreme i onda da prati i sebe i svoje ponašanje i da čita knjige i da prosto da se na svakom polju... A kako to imate veze sa čekanjem devojke? A ima, zato što ako sam nestrpljiv, moram da radim na tome. Je li tako? Pa dokle ne čekaš? Pa ako je zapisano, tako sačekat ću. Ako neću, ako nije, neću je sačekati, eto. Pa juri ti nju, druška, ne pa. Pa dobro, valjalo bi i mene neko da pojavi, je li tako? Ja klinu onu ploču i tako. Dobro. Jure tebe, jure. Pa valjda. E, dobro. Stavio si beli sloj, dobro. Ovo ćemo sačuvati, pošto nam treba posle za šlag. Ja sam ubrzvan da bi se ugrajalo. Odlično. I ovo ćemo sada staviti u frižider da se ohladi. Dobro. Mora da se ohladi. Mora. Da li smo razumeli? Jako da se ohladi. Ne bude mi odvališ tu dršku, pošto znam da li ne voliš. Da. Ali malo smeta. E, tako. Sada idemo na treći sloj, a to je žuti sloj. Došli smo do limuna. Tako je. I za to nam treba... Sad si blizu. Dva pudinga od limuna. Jeste. I treba nam 3 šolje mleka, ali 2 šolje mleka moraju da prokuvaju ovde. Tanera, da. I da. I onda 3. šolja mleka ide zajedno sa pudingom, jer mora da se to zamuti. Pa to je majstralno. Pa ovo niko do sad nije ovako. Ne, ne, ne. I... Kakav zet za primer. I jedna šolja... I jedna šolja prah češćera, to nam isto treba. E, kada to sve se sjedinimo, onda dodajemo i limunov sok od jednog limuna, koji smo prethodno, jel tako, iscedili. Iscedili. Sada dodajemo, lepo. Ne dodajemo. Sve to zajedno smutiš tu, ovo. E, ba da, to sam mislio. Mislim, gledam da li znaš, znaš. Kako se vadi, odlično, dobar si usnalažljivost. Pa... Dobar, dobar. I dodamo šećer. Znači, 2 pudinga od limuna, čaša šećera i onaj jedna čaša mleka koju smo odavde oduzeli. A ovo ćemo da mešamo sa kašikom. Nije valjda. Da. Isključivo kašikom. Ma ja sam ovo spremao naš koliko puta. Vidim. Pa valjda ja znam. Što bi rekao Bojan Nedeljković, tradicionalno prvi put. Tradicionalno, da. E. Sad ćemo to sjediniti zajedno sa 2 šolje prokuvalog mleka. Tako je. A molim vas, pa. I onda neće biti gromuljica. Tako je, nema ih već. Nema ih, šta? Rasporio si ih skroz. A da, skroz, skoro da... Vidiš ti kako to stoje stvari ovdje. Ja ovakav puding još nikad nisam videla. A ovo je najbolji puding u svijetu. A najbolji. A šta ćeš staviti limunovom sokom? Kada on ide? On ide, limunov sok... On ima šaptača, kao u pozorištu. Da, verujte, dobro je svog šaptača i svog pozorišta. Limunov sok ide posle. Tako je, nema šta. Pa da ja znam. A da, jel se osjećaš nekada na šaptaču u pozorištu? Ne, nikada. Zato što uloge moraju biti spremljene da bi se osjećao ovaj... Naravno. Da, lepo. Evo sad sam baš imao prilike da uskočim u 2 nove predstave. U pozorištu Boško Buha, u predstavu Oliver Twist, koju je režirao Milan Karadžić. I pored toga, pored te predstave, imao sam veliku sreću i čast da me pozovu da menjam mog divnog kolegu Gordana Kičića u mjuziklu Spamelot. Spamelot, ponovo. Da. Imali smo 17. decembra ponovno izvođenje, da kažeš kao malu premijericu, pošto se predstava nije igrala skoro 2 godine, a to meni je bilo prvo igranje. 2 godine, majko, milo, juče da je bila premijera, sećam se. Tako da, ne, to je jedna predivna predstava, predivan projekat sa predivnim ljudima, to je meni bio san, da imam jednu od glavnih uloga u mjuziklu. Kako se zove...
I san za svakog mladog glumca je da ima onakvu podelu kao što, evo smo skoro završili. Ti imaš u Spamelotu, da. Da, da. To su nevjerovatni ljudi, nevjerovatni glumci i još, baš zbog toga što su nevjerovatni ljudi, takve su i kolege. Hoće biti još Spamelota u februaru, martu? Pa nadam se, za sada se to, za sada smo u pregovorima i dogovorima i trebalo bi da imamo i gostovanja i po regionu i vamo tamo, van granica naše zemlje, ali se nadam da ćemo to uskoro saznati kada i šta je. Uskoro ti ideš i u Kanadu nekim drugim povodom. Tako je. Na sve znamo tebi, jer se... To ti je posao. Tačno, da se ne lažemo. E, sada možemo dodati limunov sok. Dakle, gde ideš sledećeg meseca? Idemo u Kanadu, idemo 12. februara krećemo u Kanadu. Ja mislim da ćemo biti tamo... Pet meseci. Pet meseci. Bićemo tamo otprilike 4-5 dana. Idemo u Windsor, Kitchener i Toronto. I što glumite? Igramo predstavu Boje Šteka. Boje Šteka. Tu su moji dragi drugari, prijatelji i kolege Uroš Jovčić i Petar Strugar. I jaoj, pozdravim i Uroša puno. Mislim i Petra, ali Uroša znam. Hoću. I Uroša i Jenny. I Jenny. Tako je. Da, obožavam ih oboje. Baš su divni. Divan par. Ej, pa lepo ćete se provesti onda. Da. E, da. Sada kad smo ovo završili, ovo ćemo ostaviti da se ohladim. A ovo, magija! Ali, ha, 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 sad ga ima, sad ga nema. I sada ćemo to staviti tu. E, bravo, to ti pametno sve odjednom. Snalažljiv si, spretan si. Pa, zet, život me nije mazio. Za poželiti, aha, malo sutra. E, dobro. Dobro. To, ovo ćemo... Ej, da ti ovo ne bih, ovo je samo od šlaga, ne treba da se... Tako je, ne, to sve može da se sjedini, to nije prka u obi. A sad si ga malo mutio čisto da bi se... Da bi se lepše položilo na ovo. Evo. To je to, da. Jel' ovdje na dizel ili šta? To ide na brzinu, imaš tamo još jače, vidi koliko je, vidi ovo. Ajde. Pa dobro, ali cilj je da se ja, jeli, ne usvinjim. E, to smo završili i sada uzimamo spatulu i prekrivamo beli. Znači, sad je taj limun sloj u stvari. Sad ide limun sloj. Evo, dobar je kolač, sad u svoju šalu, ali kremaz, baš odličan. Pa nego šta. Da, da. Lagan je kolač, nije baš onako za neku dijetu, ali... Pa dobro, nije ni pretežak. Pa nije ni pretežak. Tako da je sve u nekim granicama normalno. Ako se uzima, to je sve normalno. I baš ti dobra ideja. I uzima se na 6 sati. Na 6 sati. Kao paracetamol. Može malo češće. Pa sad, ne bi valjalo. Ako baš, nako hitno. Ne bi valjalo, ne bi valjalo zbog masnih naslaga. Ti si neki. Pa da, šta ćemo, moramo da... E, ti vežbaš, ja vidim da ti vežbaš. Ja moram da pazim na to. Pa ja kad sam bio mali, bio sam bucko. I od tada pazim na svoju iskrenu. I vežbaš. I vežbam, da. E, sada posle ovog žutog sloja, nivoa, limunovog, ide šlag koji smo umutili. Tako je. Jedan, dva? Šta je jedan, dva? Pa jedan ili dva šlaga, pitam te. Nema pojma. A sad je ovaj drugi šlag. To nisu iste paje. Ovdje li ima dva šlaga ili ima jedan? Ima, pa jedna šolja prak šeć... Pa ide jedan šlag. Ide jedan, pa dva, pet. Jedna po pet. Jedna i po. Tu ide jedna i po. Šta je jedna i po? Jedna i po. Kesica. Kesica. Šlaga. Dobro, može jedna, može dve, kako vam bolja. To sad si me pita, ne, ti si mene pitala jako škakljivo pitanje u tom trenutku, jer prosto je pitanje, to je subjektivno pitanje. Vrlo subjektivno. Ne možeš tako nešto da me pitaš, jer prosto ja ću reći, treba jedna i po, neko može se uvredi, šta on kao jedna i po, što ne mogu dve. Razumeš? I ti si govori, razmišljaš o tuđim osećanjima. Da, posle nam se jedan državni incident, sa šta će bude. Veoma si uviđen. Pa nego šta? Mislim ja o svemu. Ovo što je ovo lepo. Ostavi nešto, konačno nešto malo da ostavi. Ajde. E, dobro. Kad je bek bio cicija? Ća, ne znam. E, dobro. E, sada caka je samo da mora da odstoji. Mora da odstoji. Ali i ti si tu u njemu doakao, jer
Ima jedan gotovo napred. Ja sam došao ovde u 7 ujutru i prvi, šalim se. Pola 7, nije 7. Pa da. Dođi ovde ti da... Šta radiš? Ništa. Liže prste, dok ja ne gledam. To zasecite onda. Znači, ne smete lizati prste. I završen je naš divni kolač. Tandaradam, ohlađeni već. A što si posuo gore te tri po mrvice? Mogu si malo da mi ga daš više? Malo je posvećeno straće telu, pa kao ajde da... Kao malo, tek onako. Da, kao nusret. Na to. Malo to i ovaj... E! Wow. Nemoj to, nemoj. Pa nema manje, svi su mi te. Mi smo pacifisti. Ili imamo nešto? Dobro, ajde, ali treba nam jedno treba nam ovo. Pa i to je premalo, nemam nešto adekvatno baš. Snađi se. E, dobro. Ićemo ovako, jel? Možda i tu imam. Jao, što je ovo divno. Evo, evo, bolje ovo. Za vađanje vidim. Bravo, bravo. Kaj, prvi što se raspada, to slobodno meni. A ti poslije sedici neki lep, sa neku lepu damu. Može. Da ste lepe dame iz prvoga reda. Ja, što se stide. O, ekstra, vidi ovo. Ovo što je ovo sladoled torta dobra, limun. Pa ovo može i za damu, viš kako lepo dekorisano, znaš. Malo ima taj... Taj rad, malo leti. Pa da. Znate šta, vi ako se stidite, ja ću sve da pojedem. Pa vi odlučite šta ćete. Čete dođete ili nećete? Da, izvolite, dođite, probajte. Kolač je odličan. Pa znam. Znam, znam. Odličan. Ajde, Jovana, dođi. Sandra. Sandra hoće da dođe. Dođi, Sandra. Sandra. E, stvarno je dobar. Hvala na svemu. Evo ga, moj šaftar. Mi smo ovo radili 2 meseca, smo se pripremali za ovo. Evo, jeste da smo... Sandra, probaj moj pardon, naš produkt. Ako želi još neko da proba... Pa dođite, ja se želim. Dođite. Prevazit ću se sami sebi. Jako je lepo. A stvarno je dobro. Izvoli. Izvoli. Probaj ti da oceniš našeg... Đorđa. Tako je. Dok ti čekaš i ocenjuješ. Jesi ti probao? Ne. Zašto? Ne mogu ja, ne mogu ja. Odlično je. E, hvala. Svaki ti čast. Hvala, hvala, drago mi je. Odlično. Ja bih probao, ali ja sam prosto na nekom režimu ishrane. Pa zbog toga ne mogu da... Jesi ti od onih što čekaju da momak priđe ili prilaze? Ja čekam da momak priđe. E ti? Da. Ali, prišao da ono ti kolac, pa šta ćeš više? Da. Hvala svima, ti slobodno sa Sandrom tamo prije sedi. Nastavi da jedeš. Đole, svu sreću ti želimo. Hvala lepo. Nemoj da nam odneseš frižider i dođi nam ponovo. Hvala. Hvala, drago mi je bilo. Thank you.